I na kraju dolazi tamo negdje posle 70 i nekog dana, dolazi kod mene opet jedan Izraelac koji ulazi i u kancelariju Kadijevićevu i u kancelariju Tuđmanovu bez kucanja. On mi se hvali. I pričam, ja prvo ga gledam nepoverljivo, posle donosim mi pismo od Rašete, jeste doktor, ja onda progovaram i tako dalje, vi ćete biti zamenjeni, nemojte i tako dalje. I dobro, to su me razmenili. Uglavnom, bila je to lepa epizoda, ideš u slobodu i misliš ideš sad u penziju. Kad? Kaže, ajde ti u... Dobre, ja, pa imaš ti ovih generala u Beogradu, dosta, aj u Sarajevo neke... Ne, ti imaš iskustva. Otišao sam u Sarajevo, u komandu, kod Pukanjca, i hvala Bogu dođe Umprofor i odrediše me za načelnika grupe za saradnju s Umproforom. Da, samo da kažem, vi ste razmenjeni za Kikaša. Za Kikaša, tačno. Da. I ta to je u stvari Kanađanin. Kanađanin koji je nosio, pratio oružje koje je Kanada skupila. Da, avionom leteo, uvatili naši avion i uvatili njega. Da, on je sleteo u Zagreb, to, pun oružja bio avion. Ne, oni su ga metuli dobro u Sarajevo, tek onda kad došli u Zagreb. Uglavnom je sleteo pod našu komandu i bio je zatvoren i onda ga je Tuđman tražio u zamenu za nas. Ja sam zamenjen za njega, ali i nas 26 još, znači nisam sam. Ne može niko da kaže, ti si, evo, samo su tebe, a puštili moju vojnu, ne? 26 nas plus ja. I šta je onda bilo, znači vas prebacuju u Sarajevo? Ne, mene prebacuju u Beograd. Mi prebacujemo u Beograd. Dolazi Aca Vasiljević, načelnik KOS-a. Dolazi po mene. Moj kolega, moj drug, moj Šumadinac. Bili smo u ratnoj školi zajedno, znamo se i dan danas se znamo ko i prijatelji smo. Dolazi on, a ovaj židov kaže, gospodine generale, ja sam očekivao sve da dođe, čak i Kadijević da dođe po vas. Ali nisam očekivao Acu Vasiljević. A on mene pustio, pa bilo je dogovor, da, prvo dođu ovi naši oficiri, oni uđu, a ja stojim kao na plesu, čuva me njihov ženkica, pa onda da uzmu Kikaša, pa onda da puste mene. I ovaj ženkista pored mene i mlad neki bio u Novom mjestu, razgovaramo normalno, on žali što mu devojka ostala govori, tako ja ga tešim, beće, proće, sve ovo nema veze. Kad on kaže, eno ga Kikaš, a ja sedim kod njega u kolimu, kaže, majko mu, puštiše mene. Mislim, pomislim, ništa ja čutim, gledam, Kikaš, znači, Aca pustio i Kikaš, odmah sve to ide i tako dalje. Dođe posle ovaj, kaže, pa ti mene ostavio, a Kikaš došao, ma kaže, to je rešeno, nema. I ja posle unutra u avion i avion poleće kao raketa. Nema ovdje forsaž, kad ga je dao gaz, to ide, ne očekio, mogu sada skinu sve, tako da, ali nisu bili tako. Evo, to je taj deo puta, ja sam preskočio mnogo od tog puta svoga iz Slovenije do Zagreba, do unapređenja, ali i život je takav brz, znate. A kažete mi, kad ste, znači vi ste stigli u Beograd i onda vas šalju u Sarajevo? Ja stižem u Beograd i trebao kad najedim do penzija, dosta, završio sam svoje, prošao kroz sve, ko je prošao, niko nije kao ja, niko, on moj kolega, niko. Ako se ne da, pa ti imaš iskustvo. A moje kolege, doktori nauka, generali, sede pored njega. Pa kažem, daj nek stekne, kaže, ne, ti imaš iskustvo i stvarno sa ljudima, ajde, kažem, vidim, kad već moram, vojnik sam, ajde da izvršim i to. I onda vas šalju u Sarajevo, gde u stvari negde... Ovo vam moram ispričati pre. Da. Izvinjavam se. Dolazi mi
pre to moje hapšenje, grupa italijanskih novinara. Od mene su dolazili mnogi novinari. Ja sam na čudu propagirao neku evropsku Jugoslaviju. Kažem, pa evo sad nas čeka Evropa, tu da uđemo, tu smo i tako. Tada sam govorio. Jedna mala napiše članak neki i posle su je napali, mula je pobegne u Trst. Neka novinarka, to mora da vi ispitate koja je to novinarka, koja je u Danasu, čini mi se, kako se zvao taj neki njihov časopis, ko naš Nin, pisala o taj članak. Mislite, Zagrebački? Zagrebački, i ona je morala da pobegne zbog toga što je pohvalno mene pisala. I govorimo o ovim novinarima. 16 novinara Italijana. I razgovaramo normalno i o Ćosiću o onom predlogu, uzmite vi vaše Italijanima, što je vaše i tako dalje, i oni pitaju sve i tako dalje. I na kraju, pazite, na kraju jedan, baš tome, nisam to još uspio da nađem, a morat ću, na kraju svega toga razgovora kaže, evo, Slovenija se odcepila se, to je već, Hrvatska se cijeli isto, proglasila i tako dalje, odlaze. Da li, gospodine generale, vreme da sada mi uzmemo naše? To je geostrategijsko pitanje. Da uzmemo i naše. Ono što ime Ćosić je, kuć sad uzmite, što vam zbriga, ono. Kažem, gospodo, jer postoji Jugoslavija? Ko da postoji? Jer je Slovenija i Hrvatska priznata? Nisu. E onda nemojte. Zašto? Pa s nama ćete se sudariti. Mi smo dužni da branimo Jugoslaviju. Ja sam spasao i Sloveniju i Hrvatsku na taj način. A da sam rekao da sam bio dalekovid kod Ćosić, pokojna mu duša, a nisam, to je Jugoslavija. Evo, spasio sam ih. A oni me ne kažnjavaju. Da, da, vi ste u stvari i od Srba spašavali Jugoslaviju. Pogledajte, kod njih sam okupator. A došao sam ovde, čuveni advokat koji je bio predsednik advokatske komore Jugoslavije, čuveni, brbljao je mnogo, sad mi na vrh jezika, on kaže, Aksentijević, velika slova u politici, i njemu slični razbili Jugoslaviju. Ja sam ovde izdajnik. Gospodine, a ja sam Srbin, Šumadinac. Sa obrazom gde nisam ni dlaku izgubio da bi oštetio imidž moje zemlje, mog naroda, moje aksentijevske prezimena. Srbin. Izdržavam, ali sam taj. Borim se za izbrisane, a izbrisanih je 20.000 Srba, pazite, nigde ne, nađite mi pregled nacionalnog sastava izbrisanih. Pitajte Slovence, pitajte Zmagu Jelinčića, koliko je, koje je nacionalnosti u izbrisanima. Taj podatak je najstrožije tajna. A naša procena, a ja znam da cenim, od ti 25.000, najmanje 20.000 je Srba. Jer je antisrpska politika celo vreme i dan danas kod njih. Ali oni ne smeju da kažu to. To ćemo isto pomenuti, celu tu priču oko izbrisanih. Sad bih vas pitao, kada ste došli u Sarajevo, tu se već zahuktalo i eto, Ujedinjene nacije su baš 6. aprila priznale Bosnu i Hercegovinu. Vi ste tada, u stvari, načelnik grupe za saradnju sa... Da, u Sarajevu, baš u samom gradu Sarajevu. I kako su izgledali vaši razgovori ili pregovori sa Ejupom Ganićem? Kada je bilo, kada je se desilo ono što se desilo... Dobrovoljačka, da. Pa ja sam jedini pregovarao, ali... Interesantno je kako sam došao za šefa grupe za saradnju s Umproforom.
To je bio februar, kraj februara. Izetbegović i Kukanjan se dogovore sastanak komande armije sa predsjedništvom BiH. U tom predsjedništvu je i naša gospođa i Biljana Plavšić. Plavšića. I naš kako se zove, umro je jadnik. Kljaj, nije Kljaj, Kljajić je bio... Koljević. Ko, tačno. Znači, Srbi, pored njega, predsjedništvo stoji s ove strane, komanda armije s ove, govori s naše strane Kukanjac, mi smo samo figure koje treba da budu tu, a s njega, s druge strane, govori Izetbegović. I, ono, puc, ping-pong i tako dalje, to je jedno, pa drugo, pa treće, tu, pa... Bio je čak išao da potpiše, da ostane u Jugoslaviji. Jeste bili samo ono potpisanje, a onda je posle povukao. Onda je povukao. Pa pritisak ovih, Ganića i kompanije. I u jednom momentu kaže Izetbegović, kaže, kako možete govoriti da ste vi jugoslovenska armija, kad evo pogledate, cela vaša ekipa je srpska, a ove čute naše dve srpska člana predsjedništva nijedne reči. Kaže, ne možete vi to govoriti, vi morate imati bar jednog muslimana, bar pomonaš, on ga vata ga baš na... I zamislite koga su promenili. Posle dva dana naredba mene skidaju sa mesta pomoćnika komadanta, hvala Bogu došao UNPROFOR, i ja šef grupe sradnju, a dolazi musliman, komandant korpusa iz Kumanova, dolazi tu da smeni mene. Dva dana je bio, dok je primio od mene dužnost, treći dan je otišao u bolnicu, nije se vratio iz bolnice. Kako se, šta, samo je... Samo je fingirao, on je postavljen primljene dužnosti, ostaje otišao u bolnicu i ovog komanda se prestupio. Preselile, on je ostao tamo, muslima. Da, da. Evo, tako sam ja kao Srbin opet bio žrtovan tom principu da mora biti jugoslovenska, aj dobro, kad nekad bude. I to je mene spasio. Ja sam došao među internacionalce, ljude, oficire s iskustvom, od McKenzie-a iz Kanade, preko Moriona, Francuza, preko do... i tako dalje, znači Indijica, komandanta. I tu smo, tu sam u stvari mnogo radio, baš na tome da ih svaki put, kad smo čekali predsjednika bivšega Amerike koji je dolazio i sve predstavnike i tako dalje na aerodromu, Čađo mi je bio pukovnik pomoćnik koji me kasnije smenio, on je odlično govorio engleski, ja sam celo vreme govorio, šta radite to sa nama? Pa mi hoćemo Evropu, pa mi hoćemo demokratiju, mi hoćemo, što nas razbijate? Šta vam je? Bio je i predstavnik Ujedinjenih nacija, Tolomer, čini mi se, tako se me zvao, pred njim govorim, šta, oni čute, slušaju, ne, vojnik ne ide u politiku, ne odgovaraju u politiku, ali shvataju me, mene žao, ode Jugoslavije, razbivaju se, osjećam rat. Vidim cen, pa nisam slep, nisam glup, vidim do... Već su se desili svatovi, ili tako, u Sarajevu. Tačno, desilo se, do svatova, mogli su, do svatova, idemo, mi idemo na barikade, skidemo barikade, Kukanjac i komandu, idemo, skidemo barikade, jedna je barikada muslimanska, druga je srpska, opet muslimanska, kako koja ulica, tako se i prave. Skide, šta će vam, polako, tri puta je zvao Kukanjac u komandu armije, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, znači i Izetbegovića, i Karadžića. Ganić je bio tu najagresivniji. Najagresivniji. I tri puta, i dogovaraju se pred njim, šta vam je ljudi, pa nemojte, bit će rata, bit će krvi, padne jedan, gotovo, nema šta biste razgovarati. Ne. Jedan, drugi, treći. I dobro. I tako da ja dobijem mesto načelnika grupe i to mi je stvarno bilo ovako, valilo je i spasilo me. Ovaj napisao, i knjigu je napisao i opisao mene kao jednog od retkih generala koji je
sačuvao svoj obraz i u tamnici, tako da je vrlo lepo napisao, imam njegovu posvetu u svoj knjigi. Znači, ocena tih je bila pozitivna, a i moja grupa je spasila najviše ljudi. Pa sećate se da smo mi s onim avionom kojega smo s Kikašom uzeli iz Sarajeva, prevezili skoro svaki dan po dve ture građana koji su napuštali, koji su osjećali i tako dalje. Sećam se da je došao izraelski predstavnik u komandu i kaže, molim vas, osjećamo poče, kažem, mi Izraelci, Židovi, želili bi da se evakuišemo. Ja učim mnogo na tome da se dobije avion, da dođe. Sećam se, bila je jedna stara Židovka koja nije mogla da ide i koja je ostala. Znam da sam jednom svom starešini naredio da ide da kupi što god treba, od pomoranči pa do, tako da je ostavi, da vodimo brigu o svakome. I interesantno, dolazi Palestinac i kaže, znate, situacija je teška i mi se osjećamo ugroženi. Kažem, nemojte, molim vas. Vi ste slobodni, možete od Tuzle, peške do Sarajeva, neće vam niko ništa. Srbi vas smatraju prijateljima, a muslimani vas smatraju svojima. Prema tome, nemojte me, molim se. Oni sad videli su da ja Izraelce evakuišem, oni su mislili, e sad će, kako ćemo se prema njima. Znači, to je bila politička pipanje kako se odnosimo prema njima, prema Arapima, da li ćemo i prema njima, nemoj, ako bude to opasnost, evakuisat ćemo vas. Tako da je bila to ovako jedna od ovih.